smišlja mašine. Evo šta je uradio. Potpuno drugačija stvar kad dođe do čišćenja lešnika. U Srbiji se uzgoj lešnika širi velikom brzinom i to nije loša stvar. Lešnik ima dosta prednosti. Jedno od osnovnih je to da ne morate da ga prodate odmah i ne morate da gradite hladnjaču ili neke komplikovane skladišne kapacitete. Uslovi za skladištenje mogu da budu prilično skromni. Međutim, jedno od najvećih prednosti lešnika u svetlu ovako događanja od proteklih decenija je mašinska obrada. Ukoliko ste ozbiljan proizvođač, zaboravite priču da će iko isplativo skupljati lešnik po lešnik ručno. Od toga nema ništa. Dakle, osnovna stvar su mašine i tek sa mašinama uzgoj lešnika može da ima smisla. Međutim, kakve mašine ćemo koristiti? Sva sreća, imamo prave ljude, pronalazače, inženjere, vešte poljoprivrednike koji se proteklih godina bave tim pitanjem. Kako proizvoditi i obrađivati lešnik jeftino i efikasno? O Miletu Rankoviću iz Beograda ste već čuli. Ovaj penzionisani inženjer se bavi konstruisanjem mašina za obradu, prečišćavanje lešnika, ali i nekim drugim stvarima vezanim za poljoprivredu. I ovaj njegov najnoviji projekat. Sve mašine, sve koje smo do sada snimali za čišćenje ljuske lešnika se zasnivaju na duvanju. Dakle, vi iskrskate lešnik, a zatim iskrskani lešnik propuštate kroz mlaz vazduha i onda mlaz vazduha izduvava lakšu ljusku, a mrezga koja je teže ostaje pada na drugo mesto. Međutim, ovo što vidite, mašina za čišćenje lešnika se zasniva na sasvim drugom sistemu, novom. To je jedan valjak sa veoma zanimljivom šemom šara u kojoj je cijela poenta. Dakle, lešnik koji je iskrtkan se ubacuje u usipni koš, a zatim se propušta da klizi preko valjka. Dakle, efikasno, bešumno, lako, nema buke, nema prašine, skrckani lešnici samo klize i odvajaju se od kore. Ovu mašinu gledao sam te duvaljke koje imaju svoj problema zbog vrlo, da ne kažem, osetljivosti samog procesa. Vazduh i ta aerodinamika je varljiva, tako da je recimo najbolje aerodinamičke osobine ima loptica. Sve drugo je lošije, ova loptica ima recimo faktor 1, ovo sve drugo tamo 5 do 10. E sada, ako je mrezga okrugla, ona će da propadne, jer većina radi na bazi duvaljke. To najčešće duvaljke vertikalno ide, od ozdo duva ventilator i od ozdo padaju mešavina ta. I sad, ako mrezge padaju, a ljuske bi trebale da odu. Međutim, ljuskama često ode i mrezga koja nije baš okrugla, koja je hrapava, gde se čak i stablica o aerodinamici, strujanje laminarno, kako su ga nazvali, se vidi koliko su faktori različiti za da li je nešto hrapavo ili glatko. Jako je okruglo, a da ne govorimo još ako je porozno, lakše, specifična težina mu manja, recimo lošija godina, pa je lakše. I nije sporno da te duvaljke nikad ne mogu 100% dozvoliti. I on sad, da bi poboljšao što bolje da ima recimo manje ljuski, on ako pojača duvanje, puno će mu otići u otpad ovoga, među ljuske mrezge koje nisu za baciti. Dakle, srž i cijela ideja se krije u karakterističnoj šari na valjku u obliku latiničnog slova U. Kada je gledate, vama to može da izgleda lako. Međutim, Ranković je danima i danima proveravao eksperimentalno koliko treba da slovo bude široko, koliko veliko, zaobljeno, da bi zahvatilo najveću moguću količinu korice, ljuske, kako god je zovete. Vama to deluje lako, dakle, i kada ga gledate, sistem izgleda očigledno, okruglasto, pa i duguljasto jezgro je uvek šire od širine kraka slova U i jezgro nikako ne može da ispadne. Međutim, s druge strane, kora je uvek pljosnata i ona se uvek provuče kroz zarez. Delovi koji ne mogu da se provuku kroz krakove slova U moraju da se provuku kroz zakrivljeni deo slova U. Dakle, trebalo je puno vremena da se dođe do toga koja dimenzija slova U izbacuje najviše ljuske. Kada je to jedan put utvrdio, Ranković je napravio alat koji se ubaci u presu i sada može da ištancuje, što bi se reklo, kilometarske dužine lima brzo. Mene je ovo, mislim, iritiralo, probao sam, gledao, kombinovao, seckao sam, izrezivao sam iz plastike, da vidim kako bi najbolje bilo da se napravi ta mehanička neko izdvajanje. I slučajno sam ugledao na nekom italijanskom fabrici, vrte se ogromni bubnjevi i uspeo sam da ga zamrznem, ta sliku, da vidim da je
kakav je oblik slovo U, e to me je da ne kažem, pa sam onda ja probao da dođem do dimenzija isto secko-recko, dok nisam čak i alat, na kraju sam se uverio da će to moći i onda sam uložio i u alat koji je ovako, da ne kažem, dosta skup. Uložio sam u njega da bi napravio, znači, da se uverim da je to. Ali sad je to radi. Koliko to efikasno ovako može da... Pa ovo sada, tu te mešavine, može da negde oko 120, do 120 kila. Mm-hmm. Može se to pustiti brže, da ide brže dozator gore valjak. I sad to ima štelovanja visine, da se duže zadržava, da ne protrčava brzo i to. Dakle, najvažnija stvar je u limu. Međutim, interesantno je kako je Ranković rešio druge stvari ovde, na primjer kajš, koji direktno prenosi snagu od reduktora na bubanj, zatim leževe, koje je uzeo iz autoindustrije i na kraju mašina radi tiho i fino, da je to neopisivo. Kada smo snimali mašine koje odvajaju ljusku putem duvanja, buka je toliko nesnosna da moramo da specijalno podešavamo kameru. Međutim, ovde leževi, koji su u stvari polovni auto leževi, koji su predviđeni se vrte hiljadama radnih sati, brzinama više hiljada obrtaja u minutu, rade potpuno nečujno pri ovoj brzini okretanja bubnja. Najiskrenije, tišu mašinu, elegantniju, a da radi ovu stvar nismo snimali. Interesantno je ostalo, kada sve saberete i oduzmete svaku komponentu za ovu mašinu, možete da kupite u gvožđari ili u prodavnici autodelova ili da jednostavno uzmete polovne španere od lokalnog mehaničara. Jedino što ne možete nabaviti je ovako specifičan štancovan lim. Na osnovni je ovaj bubanj štancovan od lima, sa dva ruba, sve ostali pogonska jedinica ovde, koja od reduktora i, da ne kažem, malo specifični pogon preko kajša, leđa kajša, bez zupčanika. Većina to pravi te velike bubnjeve sa zupčanicima, ali ovo je zbog tihog rada, nema potrebe nikakve neke sile okretanje, zato sam išao tako i to je mala brzina okretanja, tako da je sve sada bi bilo što tiša, tako da je ona vrlo tiha. Mm-hmm. I sad šta je ovde? Znači, nijedna mrezga više ne može da propadne, da ode u ljuske. To je, da ne kažem, onda prednost je što je vrlo tih. Treće, što nema prašine i duvanja i buke od onih ventilatora, to zuji bruj i leti prašina na sve strane. I na kraju sam efekat je da što manje ljudi nasedi i da trebi. Mm-hmm. Pa radne snage. Koliko mislite da može da bude? Može bude 100% čisto, malo te? Pa ne može 100%. Uvek ima i mora da prođe. Tu dođe i kamiča koji trula, crna, ovo to ono, ne može da prepozna. Ovo mi samo okruglo ili je to ljuska. Nju to prepoznaje sama mašina. To mora da prođe, ali zato jedno 3-4 puta manje radne snage na trebljenju ovoga. Mm-hmm. A svrha svih tih mašina je na kraju da li je potrošio, koliko će mu ljudi trebati da trebi. Vi kažete da ste ovde o velikoj meri iskoristili delove iz autoindustrije sa proizvodnje. Stare delove, da. Za kraj, pa ne, ovo... To su sve autoleževi, autokajševi. Da, jeste, to je sve kajševi, od ventilator kajševi. Kako se to zove? Pa oni to su pljosnati, oni sa uzdužnim zupcima. Ali kažem, sam pogon ovde jedino za bubanj, ali ovdje mogu da koristi na razno razne pogone, ali može da ili da odavde hrani ga iz nekog elevatora, ili da direktno ide iz valjaka. Da, iz valjaka, dobro. Znači, i onda ne mora ovo sve gore. Da, ali ležev je, ste uzeli od španera, jel te? Pa da, ovo su španera od... Lolera, raznih stvari. Da, ovih, baš najviše španeri od auta. Znači, može da stavimo lager i mora da napravi onda i točkić. A plastični ili metalni, plastični je bolje, tih je, ne galami. Tako, da. Uglavnom, meni je, verovao sam u to, kad sam vidio i probao i sve, da je to. Ali, šta ćemo sada s ovim? Nažalost, možda ste primetili da je gospodin Ranković već čovek u godinama i on nema nameru da pokreće novu industriju, mašinsku radionicu koja bi ovo proizvodila. Ali, ako imate lešnik, može da vam pomogne. Šta vi tu, gospodine Rankoviću, zapravo možete da ponudite poljoprivrednicima? Mašinu, koliko bi koštala ta mašina se kupi od vas? Pa, mislim, ova jedna je da pravim više, mislim, ne mogu, eto, onaj bubanj. Ona koliko je...
koliko se, to ne može, ona plati trošak kad se radi prototip. Vi znate šta je prototip. To je, kažu da je cena prototipa, to je izreka, cena prototipa je jednaka ceni kilu zlata. Što, za toliko vremena utroši, da, međutim, da, šalim se, ali njegova, mislim, realna vrednost možda 1000-1200, nije više. Ne, a mi ste prodali to za 1200? Pa da, otišla, recimo sam... Ne, prodali biste, znači ovo može i za 1200? Pa da, dovoljno, da. Pa možda napravite po poručbini? Pa možda bi mogao drugi da je pravi, ali ne, ne, ja ne bi mogao da je pravi. Pa ja fizički ne mogu više. Mm-hmm. A imate svu dokumentaciju? Pa imam ja nacrtano sve za nju. A imate ovaj alat za... Imam alat za štancovanje, mogu bi da organizujem recimo da se prave ovaj, da neko pravi ove bubnjeve. Ti bubnjevi su negde oko, možda izađu 300 evra do 400, da se urade štancovanje, savijanje, lim, ovo, ono. Da, to je zapravo taj bubanj glavna stvar, znači ovaj usitni koš, ovo sve je... može čovjek od nekog drugog da odradi. Pa može da se snađe, kako ko zna. Kupi, da kupi bubanj samo. Pa može, eto tako, bar ovaj. Bubanj. Bar onaj tamo bubanj, što ima može, i da... 300, i da orga... Ako se njih više javi, onda bi se moglo organizovati da, da se negde naštancuje ovih. Šta, bilo bi jeftinije? Pa bilo bi jeftinije da se naštancuje, ja, ovo je sad u pravoj. Mhm. Ovaj ploč, ovako štafna jedna, koja je dugačka metar i po sa 40 neki za ovaj tip. I tih štafni mog da naštancuje se i onda se dođe samo savijanje i ono bravarski radi. To je pošteno sa Miletove strane. Da se bavi izradom cele mašine, nema snage, ni vremena, ni kapitala. Ali kada je već napravio alat koji može da proizvodi lim, štete bi bilo da ovo propadne. Dakle, savjetujemo vam, ako imate lešnik, ako želite da radite čišćenje i pakovanje, da pogledate šta je Ranković uradio i napravio ovde. Evo, poštovani gledalci, započinjemo ovaj stručni deo emisije, izdvojenu programsku celinu, kako se to naziva, pravim informacijama za sve vas koji završavate berbu trešnje vrlo brzo, a isto tako i berbu višnje.